Čekaj, ovo samo njima rekli da dođu u različito vreme. A sigurno nisi. Ajde, još malo, to ne zvire. Ja sam da budem. Evo ga. Nemoj da plačeš, pokusti me da znaš to, nisam pričao sa imi, šta? Danimo se protezu! E, priča bi, ajte. Kako si se, ja sam super, pa ti mene vidiš, ja te vidim. Ti se pozdravlja svi. Ti? Dopa, idemo mačko. A? Ti se pozdravlja, rekla mi Anđela da me plakala svaki dan od tebe zato što nisi ti tu. Zato što joj trebaš. Ćao. Javit ću se ona svima, čekaj, samo ja želim da sad ne stojiš. Copy paste, copy paste. Ćao. Sada. Ćao, sad. Sad više nećemo. Reci ćao, reci ćao svima samo to. Ćao svima. Mara, ja da skoro to vreme, nisam videla 6 mjeseci, aj paliku. Ajde. Sandri se mnogo nedostaje, svi smo dobro, nemoj da brineš. Sigurno sam. Da, sve je super, Boka je tu isto. Samo što smo mislili da samo ja mogu da uđem i to sve. Da, rekli smo da... Sve je super. Svi te pozdravi. Ne, ti si moja sreća, najveć. Da, dobro, preko kod tebe, preko kod tebe. Ti meni sad, što se... Ajde, ti meni gledaš što ti da, ja te da ne vidim šta što ti da sam da se prijezno. Pa svi su dobro, nema ništa, svi te pozdravljaju. Sve je super, nemoj ništa da... Priči što više možeš ti, jedan što radi mama. Mama nije otišla. Nije, mama je kući, sve u redu. Kako sam ja napolje, jer... Super je sve, super je sve. Sigurno, znači nisam napravila nikakvu glupost. Nisi, samo... Šta? Što sam se zaljubila? Nisam se zaljubila, ja sam se tamo ljubila. Dobro? Sve u redu, super, svi se ponosi po tobom. Anđela se zaljubila. Anđela se zaljubila, ima... Koga? Stvarno, Sandra. Sandra je Bojana, jel se ogijem? Da, jeste. Božidar. Božidar nema, da je neko sve pojma. Nema. Bogdan. Bole. Je naša riba. Onih ima dosta. Sa kim? Sa Johnny. Pozdrav za Johnny. Čekaj, aj se me. Pa... Kad se došle, koliko vas sedi? Od sobota ja putem utarak. Bojana će ostati malo duže. Dobro. Priča mi, Tijana, moraš da iskoristiš vrijeme, nešto više ispričati šta ima. Šta te zanima? Mene sve zanima, ja ne mogu sad da vas pitam. Ja šok, ja kad ustanem za stolom, ja ne znam šta da pričam. Vi kapirate, ja ništa ne znam. Ovdje ništa ne znam. Svi te vole, šta? Svi te vole. Tako te i zovu. Jeli? A reci... Da, pozdravi od te Kiki. Svadba! Svadba mu je. Šta? U februaru. U februaru. I šta još ima? Da, Kele, svi su te pozdravili. Svi. Da. Ove, reci mi, si Filipa. Jel, ste pročitali pesmu? Ćemo. A? Kako ćemo te preko? Ne mogu sad da to ne želim. Reci mi, mama, volim te. Ima devojko nešto. Aha, da, na. Laza, ajde ti si upućenija njima. Ajde ti si, ajde možda. Šta sam te upućenija? No sve je super, sve. Super, da. Na Instagramu jer mi pratite to. Da, sve super. Pozdravila te Maja, rekla mi Maja. Ona malo tvoja, pa rekla mi ona da te mnogo pozdravim. Da, znači... Pozdrav za Maju. Sve je super, sve. Cool. Tijana, iskoristiš to već vremena. Ajde, pitaj mi. Možda li neke stvari? Nemam stvari. Dobro, to ćemo poslati još. Mi smo slali već. Znam, nemam stvari. Dobro, znači poslati. Šta ti treba? Šta ti treba? Slušaj, kako je mama? Mama je su. Dobro, dobro. Jel ona brine, se ne stresira? Ne, ne. Kako reaguju ljudi na nju i to? Dobro, sve super. Krivim što je nju nisam, ali ona radi, ja? Radi, jedna je... Radi već 3 dana. Svaki dan. To
dobro piće. Ali gledamo. Rekla mi baba da ti prenesem. Baba, šta? Da, da se ne svađaš. Dobro. Da se smiriš malo, da ne luduješ tako. Ej, da. Da te mnogo boli. Sinat, kad sam ne videla, ne bi bilo dobro. Kao rekao, baba za cviva, dobro. Da. I ove, šta još ima? Ima neka znači, ono, sve... Sve, pa sve po stvari. Sve je super, sve što je po tebe. Pa nula. Pa reci. Pa nemam. Pa nemam on. Samo blok. Opa, idemo. Koga se blokira? Ne, nisam ja. Ajde, gotovo. Pa meni, pozdravi mi, kako se zove, Bojanu mamu, reci da ništa ne brani, da sam ja ovde cool, da sam ja malo tako iznenađen plan. Pozdravi od mene. Hoću, čao svima, ljubimo se. Druge. Ajde, ljubi se, izvini se, molim vas, tebe moram. Ja tebe moram. Vodite je, vodi je. Svite, podržavamo sve, super, sve nema ljubi. Brate, ono, samo reci da sam ja cool, da se ja tako nerviram, da sam ok. Sve su, ljubi babu, dedu, hoću. E, a Boži, da nema ribu, dobro. Nema ribu. Pozdravi ga, reci mu, ajde. Jo, Boži, šta da pričam, ne znam šta. Ćao, sreći, nama godina. Ženi mi se najbolji drugar, znate, u tebi.